te quiero, gardeniante mi amor, gardeniante mi amor, se muere. Sletili smo na međunarodni aerodrom Jose Marti, koji je inače, da kažem, najznačajniji aerodrom, pa pogledni skoro na cijelim Karibima, s obzirom na činjenicu da jako mnogo ljudi tokom godine dođe i poseti Kubu. Mi smo tu naravno, da kažem, minorni, ali mogu vam reći da od ovako većih država Kubu u najvećoj meri danas posećuju Kanađani. Naravno slede ih Rusi, tu su Francuzi, Italijani i mnogi drugi. Nemojte se čuditi, vrlo često, pošto nekako čini mi se u Havani ih je najviše dolaze baš u Havanu, u Havani će vam često ljudi reći odmah, ne razmišljajući odakle ste, Italijani.